I poštovni gledaci, dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu na kanalu Milanius u kojoj otvaramo Paninijeve kesice za svetsko prvenstvo. Danas na repertuaru nemamo 5, nemamo 10, imamo 15 kesica ukupno. I vidjet ćemo šta ćemo dobiti u današnjim kesicama. Nažalost, vaga mi se pokvarila, tako da nećemo moći da vagamo da li ćemo dobiti extra sticker ili nećemo dobiti extra sticker. Međutim, imam neki osjećaj da sada svaka trafika u Beogradu zapravo vadi extra stickere i da zaista mislim da je jako mala šansa da dobijete extra sticker ukoliko to nije skroz zatvorene kutije. Jer mislim da sada pola Beograda bukvalno vadi extra stickere na onu meteoru koju sam pokazao. Također, ono što je jako zanimljivo reći, budite pažljivi, ali sad je negde 10. novembar, trafike polako, ali sigurno ostaju bez Paninijevih kesica za svetsko prvenstvo. Znači, bio sam danas kad sam kupao ovih 15 kesica, obično sam 2-3 trafike, prve dve nisu imale uopšte ništa slično, znači sve su bile prodale. Posljednja trafika je imala, ali imali su onako na džuturi, znači delovalo mi kao da otvaraju kesice, ali opet ništa nisam rekao. Kupio sam 15 kesica zato što sam želeo da napravim neki content, ali da, napišite u komentarima da li ste imali sreće, da li ste izvukli neki extra sticker iz ovih kesica. Ja zaista mislim da sam otvorio, pa sigurno jedno 100 kesica, nisam dobio ništa. Tako da po nekoj teoriji u ovih 15 bi trebao da se nađe makar jedan extra sticker za mene, ali zaista pitanje je da li će tako nešto se desi. U osnovnom vidu ćemo. Ljudi, lupite like, ostavite subscribe, a mi ajde da krenemo s ovim otvaranjem, da imamo šta ćemo dobiti. Stvarno me zanima šta mogu da dobijem sad u ovim kesicama. Kažem, postao sam prilično veliki pesimista, šansa da dobijem zapravo extra sticker, ja mislim da gotovo je nemoguća, makar sa mojom srećom, ako ništa drugo. I da vidimo šta smo dobili ovde. Tunis, Griezmann, dobro. Onda Belgijanac, i Urugvajac, i na kraju dobijemo igrača Gane, tako da to ćemo da stavljamo. Te obične sličice stavljamo ovde, realno, možemo ovde da ih stavimo. To jest, ne, njih ćemo stavimo na ovde ćemo stavimo, pored grba Srbije, ajde, nema veze. Šta će se, ko da će nešto da se desi. Samo malo da namislim, imaš osvjetljenje, ja se izvinjam. Vreme je za sljedeću kesicu i kažem, generalno, odustao sam od toga da ću naći bilo šta od extra stickera u kesicama. Tako da ono što mi ostaje jeste da to nalazimo na menjaže, što se kaže, menjaže je za mene prava stvar. A vi napišite ukoliko skupljate i dalje, dok ste stigli sa skupljanjem, koliko vam fali sličica da popunite. Nuno Mendes, Danac, Japanac i na kraju Luka Modrić, fantastično, prvi veliki igrač nam je upravo ispao, u pitanju je Luka Modrić, fantastično, to je Hrvatska broj 12, jako retka sličica, znam gomilu ljudi kojima fali Luka Modrić, tako da imaću dobar duplikat za menjanje za extra stikere, što je zaista fantastično, ja sam za sada jako zadovoljan, ali vidjet ćemo šta se dešava i sa zlatnim, zaista ove kasnije serije, koje nisu ono prva tura koja je stigla, dosta manje zlatnih sličica, dosta manje velikih fudbalera, baš onako ove dodatne serije su baš slabe, iskreno. I nisam zadovoljan s onime što dobijamo. Ooooo, jel moguće, suji! Ja kao nisam zadovoljan što dobijamo, dobijamo Modrića iz jedne kesice, Cristiano Ronaldo iz druge kesice, ovo je realno. To je ta čuvena Portugal 17-ica, jako retka sličica, također ljudi, ovaj Cristiano vredi više nego neki extra sticker, najiskrenije. Zato što ne može da se popuni album bez Cristiana, bez Modrića, bez Mbappea, nema popunjavanja albuma, a njih je zaista teško dobiti. Ne mogu da verujem da smo dobili i Modrića i Ronalda iz tri kesice. Okej, ovo zaista postaje jako, jako čudno. Jako čudno i jako neverovatno otvaranje po mom mišljenju, ali vidjet ćemo, imamo dalje, imamo još dosta da otvorimo. Da imamo šta nas još očekuje u ovoj ovde situaciji. Okej, Darwin Nunes, isto retka sličica, ovo je 19-ica, šta je ovo? Ne, 17-ica. Jako retka sličica Uruguaya. Idemo dalje, Kamerun, dobro, Ferran Torres, Sanchez i na kraju Japanac. Okej, ovaj put nismo dobili ništa ono ekstravagantno, ali kao što sam rekao, da, dobili smo igrača, ali nema zlatnih, zlatne jako slabo ispadaju. S te strane, ufitiljili smo ga dosta. Što je meni jako zanimljivo, kao ne mogu da verujem da nema da zlatne skoro da ne ispadaju, grbove skoro da ne viđam. U zadnjih nekoliko otvaranja dobijemo u suštini na 10 kesice 3 zlatne sličice, što je zaista jako slabo ako mene pitate. Iranac, Stadion, dobro, Stadion i Diego Costa, golman Portugala, okej. Isto, ovo je četvorka, mislim, ne, trojka, dvojka, on je dvojka, a trojka on je drugi, je li tako? Da, okej. Sad ja pokušavam polako da se podsjetim šta je šta zapravo. Ali i Diego Costa isto je solidno redak.
solidno retka sličica. Portugal ljudima dosta fali, baš ono Portugalci ljudima dosta fale. Ovo je najređa, ovo dobili smo nešto zlatno takođe. Ovo mi je najređi igrač Velsa, Vels 14. Tako je. Znači ovaj ćelavi, nevjerovatno retka sličica. Ja ga dobijam konstantno, međutim, na menjažama ljudi skoro nikad nemaju. Dobili smo jedan deo naše ove maskote. Ona ide ovde, što smo dalje dobili. Igrač Katra, igrač Ekvadora i na kraju grb Engleske, sjajno, grb Engleske. Evo je prve dve zlatne sličice za danas. Jako lepo, grb Engleske, grb ćemo staviti ovako ovde, ovu ćemo specijalnu sličicu stavimo ovde. I nastavljamo dalje sa našim otvaranjem. Vidjet ćemo dok ćemo da stignemo. Mislim, meni je strava, ja sam dobio Cristiano Ronaldo, tako da sam jako zadovoljan. Cristiano i Modrić, što se mene tiče, to je manje više to. Ja sam okej. Okay. Ali bilo bi super dobro, na primjer, i Messija također, i Messi bi bio dobar. Mason Mount, Amerikanac, Japanac i Holandžanin, okej. Okay. Delight isto jako, jako ovaj, teško da se izvuče, Holandžanin. Tako da ima tu par nekih fudbalera koji su ono, već se zna da su problem, da uvek treba, da te sličice uvek idu, uvek se, ovaj, uvek se traže. A mi idemo dalje, nastavljamo dalje za sada, samo dve zlatne, dva velika fudbalera, stadion, okej, okay, okej, okay, ovo ide ovako na ovu stranu. Tunis, Saudijska Arabija, Sadio Mane koji će nažalost propustiti svetsko prvenstvo, stavljamo ga ovde. Sadio Mane je tu i još jedan mladi Japanac. Nažalost, povreda Sadio Manea neće moći da učestvuje na svetskom, ali makar imamo njegove sličice ako ništa drugo. Ajmo dalje. Ajmo dalje da vidimo šta nas dalje čeka ovde. Extra stikera, kao što sam rekao, sigurno nećemo dobiti, zato što mislim da ova trafika od koje sam kupio ovaj vadi extra stikere. Bentancur. Bentancur zapravo isto jako redak igrač. Još jedan Kastein. Darko Lazović. I igrač Ekvadora. Dobro, dobro. Ostalo nam je još, imamo još nekih 5-6 kesice do kraja. Za sada, iskreno, nisam oduševljen, ali kao što kažem, ovo je ta druga serija koja je stigla. U drugoj seriji kesice zaista ne dobijete praktično ništa lepo. Uuu, evo ga nešto lepo zapravo. Ok, izgleda smo dobili još jednu dobru kesicu. Grb Tunisa, fantastično, evo ga ovde, stavljamo ga pored Engleske. Švajcarac, Ferran Torres još jedan duplikat i Španci osvajači 2010. godine. Ok, jako lepo, stavit ćemo ih ovdje kao specijalne sličice i igrač Saudijske Arabije. Tako da, ovaj, zaista bez veze što ovaj, makar na trafikama ne poštuju to pravilo, nego ovaj, vade ljudi šakom i kapom. Neki ljudi su mi se hvalili da idu od trafike do trafike i plaćaju radnicima da izmere koje kesice ima extra sticker i onda ovaj, nakon toga ovaj, samo kupuju. Tako da i toga ima takođe, ali šta da radimo. Vertonghen, ok, Vertonghen iz Belgije, Belgija 8, dobra sličica. Ali u svakom slučaju ljudi su to radili i pre nego što sam ja izbacio video, ja sam to samo želeo da obelodanim, da bi jednostavno, jel te, da se ne bi svi skemovali, ali izgleda sada svi živi skemuju. Tako da, Scammer in Scammer Society. Extra stikeri, nažalost, zaista vrede dosta para, neki pojedini stikeri. Ljudi su bukvalno napravili biznis ovo leto s extra stikerima, tako da, to nam je što nam je. Idemo dalje, idemo dalje. Suarez, dobili smo Suareza, odlično. Još jedna kartica koja je jako potrebna i jako poželjna ljudima koji žele da sakupe album. Tako da Luis Suarez je takođe tu. Fantastično. Znači Modrić, Ronaldo, Mane i Suarez. Idemo dalje da vidimo šta nas čeka iza naredne kesice. Šta nam daje naredna kesica? To me zanima takođe da vidimo. Šta kaže ova kesica? Kaže... Marcos Llorente, što se kaže. Dobro, Francuz. Tunis i grb Brazila, sjajno, i Vanja Milinković-Savić, odlično, odlično, ali grb Brazila je glavni ulog u ovoj kesici, fantastično. Treći grb koliko već, 10-11 kesica, odnosno 13 kesica, evo kao što sam rekao, znači 13 kesica smo otvorili, ostale su nam još dve kesice. U 13 kesica smo dobili 3 grba, dve kao zlatne, mislim, ovo je baš ono, baš onako naporno, iskreno jako je naporno. Duplu nulu otvorio sam fazom 10 kutija, duplu nulu nijenu nisam vidio skoro. Samo sam na menjanju dobio duplu nulu. Još jedan, evo ga, Harry Kane, kapitan Engleske, ok. Pablo, dobro. Kostarika, Millera smo dobili, dobili smo Millera i Kane, ovo je zapravo
solidno. Evo ovdje stavljamo ovako, Miller, Kane, kao solidni igrači, također jako retki igrači. I to je to, posljednja kesica, kao što sam rekao, 100% vade se sličice iz ovih kesica. Nema šanse da sam otvorio preko 100 kesica na trafikama i da nisam dobio ništa. Znači, ta vjerovatnoća, druže, ne prolazi. Ajde da vidimo šta smo dobili posljednje. I ovdje naravno nema ekstra stikera, to se već navikao da neće biti ekstra stikera. Andre Onana, Thorgan Hazard, grb Meksika, Saudijska Arabija i na kraju dobili smo igrača Kanade. Znači, na kraju smo dobili još jedan grb, četvrti grb. Četiri grba u 15 kesica, što bi se reklo blagorečeno katastrofa. Apsolutno nisam zadovoljan s ovime što smo danas izvukli. Ali jednostavno to je što je, makar sam dobio Cristiano Ronaldo i Modrića, oni su ono dve relativno najpoželjnije kartice koje možete da imate. Sve ovo ostalo, plač majke Bože, najiskrenije. Ali kažem, već zadnja 3-4 klipa kako otvaram na ovaj način, jako je slabo dobiti bilo šta. I ono što govorim stalno, ali da, sljedeće otvaranje 100% će biti otvaranje cele kutije, pa ako ni iz kutije ne budemo izvukli ekstra stiker, onda stvarno sve može se tera u tri lepe, što se kaže. Tako da, drugari, hvala što ste gledali, lupite like, obavezno ostavite subscribe, napišite komentar da li ste vi uspjeli da izvučete ekstra stiker sa trafike neke, a mi se naravno vidimo u nekoj narednoj epizodi. Ćao!